Gospodine Vuče, dobroveče i dobrodošao. Dobro veče svima. Hvala na pozivu. Hvala puno. Hvala na pozivu. Hvala vama. Hvala vama što učestvujete i moram da vam kažem, ja sam jako dugo čekao da se ovo desi, ali sam poštovao vašu volju da sačekate da se sve završi, pa onda da se oglasite. Hvala Dejo. Znam da je bilo. Hvala Dejo. Bilo je... Ja sam na Twitteru, evo, skoro punih 10 godina od 2012. ali meni je ovo stvarno prvi space i nisam baš do kraja vičan. Nadam se da ćete mi oprostiti ako nešto da tehnički zabrljam. Zabrljaću 100% u odgovorima, ali ovo tehnički me samo za to molim oprostu napred. Inače, eto, veliko mi zadovoljstvo. Pa evo ukratko, ako bude mikrofonije, dok vam neko postavlja pitanje, vi ugasite vaš mikrofon. Dobro. Kada on postavi, onda upalite i odgovorite. Eto, okay. Zbog mikrofonije, ništa drugo. Nema problema, evo ja za sada čujem sve perfektno. Ništa, hvala još jednom. Evo, tu sam, došao sam i... Ja ću da krenem. Ajde, s pitanjima, bit ću vrlo, vrlo kratak, pa da pustimo ostale. Zanima me sam početak te vaše koalicije, to jest, hoću da mi kažete otvoreno šta se desilo sa kandidatom i zašto niste insistirali na tome da vaš kandidat bude Miki Aleksić, koga ste planirali, nego ste pristali na Zdravka Ponoša. Pa to nije bio sam početak koalicije. Sam početak koalicije je bio u novembru mesecu kada smo se dogovorili da je napravimo i kada smo potpisali koalicioni sporazum. Jedna od tačaka koalicionog sporazuma je bilo da će koaliciju odrediti konsenzusom, dakle, saglasjem svih kandidata za predsednika. I onda je to malo prošlo vremena, došao je neki januar i dogovorili smo se praktično da napravimo neke istraživanja javnog mnjenja koje bi nam ukazala na to ko bi bio najbolji. Dogovorili smo se da napravimo dva, da jedno uradi Stranka slobode i pravde, drugo da uradi Narodna stranka i praktično par dana pre nego što su ta istraživanja trebala da budu završena, Stranka slobode i pravde je održala glavni odbor i izašla jednostrano sa svojim predlogom. I prosto našli smo se u jednoj situaciji u kojoj smo mogli da biramo između toga da na tako nešto pristanemo ili da srušimo koaliciju koja je već mesec i po dana bila na stolu i to se sve dešava nekih 45 dana pred izbore. Dakle, 45 dana pred izbore mi smo bili u situaciji da biramo, hoćemo da rušimo ono što se do sad napravilo, hoćemo da rušimo jedinstvo opozicije ili nećemo. I imali smo jednu sednicu predsedništva Narodne stranke, tu je bilo, da kažem, različitih mišljenja, različitih stavova. Na kraju smo morali i da se preglasavamo. Na kraju je bilo glasanje, svega dva glasa razlike je bilo u korist toga da se sačuva jedinstvo opozicije. Narodna stranka se ponela, po meni, državotvorno, odgovorno, koliko god bilo čudno da kandidata za predsednika iz redova naše stranke predlaže neka druga stranka, a pogotovo imajući u vidu istraživanja javnog mnjenja koje su pokazivala da je bilo kandidata koji bolje stoje, uključujući Miroslava Aleksića, koji je bio prvi predlog Narodne stranke. Mi smo se odlučili da sačuvamo jedinstvo opozicije i da prihvatimo taj predlog Stranke slobode i pravde, a sve ostalo znate kako se odvilo, sve ostalo istraži. Kažite mi dalje, ja idem hronološkim redom. Mene najviše boli referendum 16. januara. Vaš potpredsednik stranke Vladimir Gajić je bio moj redovan gost i bukvalno smo zajedno vodili ove spejsove gde smo molili ljude da izlaze i da zaokruže ne, jer je nama to bilo jako bitno. Mene zanima zašto ste vi ostali po strani po tom pitanju. Pa, znaš kako... Je li isto zbog tog jedinstva ili... Pa, znači, nije, bilo nije mi jasno. Pa, znači, ovako, ima i toga što si rekao. Dakle, bilo je i priča o tome da
je malo neprikladno ako smo proglasili jedinstven stav, ako imamo jedinstvenu koaliciju, kako sad da sad razni članovi koalicije nastupaju drugačije. Opet neke druge stranke u koaliciji su bile vrlo eksplicitno protiv tog referenduma. Mi smo imali skupštinu stranke krajem decembra i krajem decembra smo raspravljeni na skupštini stranke vrlo demokratski kako ćemo da se prema tome postavimo. I rekli smo, vidite, pitanje izlaska na referendum je pitanje svakog pojedinca. Dakle, Narodna stranka je za to da se svi članovi stranke po savesti određuju po tom pitanju, da li će da izađu i kako će da glasaju na tom referendumu. Potpredsednik Narodne stranke Vlada Gajić je bio, da kažem, najizraženiji i on je nekako odražavao i mišljenje najvećeg broja članova kako predsjedništva, tako i stranke uopšte. I kada je nekoliko dana pred referendum bila emisija na RTS-u gdje se o tome raspravljalo, bio je ta neka reč na reč, ako se sećaš, šta sa referendumom, Narodna stranka je odlučila da ispred nje Vlada Gajić bude taj koji će da nastupa na RTS-u. Time smo koliko god bili uzdržani zvanično kao stranka po tom pitanju, ipak smo poslali neku vrstu signala. Nije otišao Vlada Gajić tako što je samo je njemu palo na pamet da ode, njega pozvali i on se pojavio na RTS-u. Ne, ipak smo se svi složili da ispred cele stranke na RTS-u Narodnu stranku predstavlja upravo Vlada Gajić. On je tada rekao šta je imao da kaže, ljudi su glasali po savesti, evo ja sad mogu da kažem, nikad to nisam da sad javno rekao, ali ja sam izašao na taj referendum i naravno zaokružio ne, kao i velika većina članova naše stranke. A i Twitteraša, koliko mi je poznato. Jeste, tačno je. Mi smo čak u Nišu i odbranili referendum, 53-45 je bilo za ne. Jeste. E sad dalje. U javnost izlazi ono pismo čuveno Skupštine Slobodne Srbije, u kome detaljno opisuju sve probleme u vašoj koaliciji. Ja moram da priznam da su mene optuživali da sam ga objavio, iako nisam, ja sam drugi koji ga je objavio. Kažite mi, da li, ne znam kako da vas pitam sad, zašto tada u tom trenutku niste odreagovali kada je to pismo izašlo u javnost i svi su znali kakve u stvari vi imate poteškoće u toj koaliciji? Pa to je bilo nakon što smo doneli odluku o tome da li da podržimo Zdravka Ponoša, koga je predložila Stranka Slobode i Pravde za predsjednika. Mi smo, kažem ti, doneli tu odluku da ga podržimo. Ta odluka nije bila laka iz jasnih razloga. Ali ja sam tom prilikom rekao, naša odluka o tome da se sačuva jedinstvo opozicije konačna i naša podrška predsjedničkom kandidatu biće bezrezervna. Dali smo reč i reč smo održali. Posle toga je izašlo to pismo, posle toga bilo je još more problema koji nisu izašli, a bili su i tekako postojali. Međutim, mi smo ozbiljna stranka, kad donesemo odluku, kad damo reč, mi tu reč održimo, pa sad ko pukovnik, ko pokojnik. Dobro, onda dalje šta se desilo, čekaj da se setim. Nije ni bitno, ajde kad smo došli na tu temu o podršci Ponošu, evo danima čitamo da vas sada iz vaše koalicije, tačnije iz SSP-a, napadaju da vi uopšte niste podržali Ponoša i da ste odlačili ljude u stvari da ne glasaju za njega i niste davali vašu podršku. Možete to da nam objasnite malo? Pa to je uvreda. Čista uvreda. Dakle, Narodna stranka je skupljala potpise, brojala glasove, čuvala glasove. Naši aktivisti širom Srbije, a mi od svih stranaka opozicionih u Srbiji imamo kakvu takvu infrastrukturu od Vranja do Subotice, svi su leteli po terenu, učinili sve što je bilo u našoj moći, u okviru naših mogućnosti, naravno, da
podržimo kako našu listu, tako i našeg predsjedničkog kandidata, tako i našeg kandidata za gradonačelnika, Vladetu Jankovića. Ja sam takođe to javno uradio, javno potpisao podršku Ponošu, pozvao da se glasa za njega, pozvao da se glasa za Vladetu Jankovića. Narodna stranka je ispunila ne 100%, već više od 100% onoga što se od nas očekivalo. Mi smo takvi, možda s nama nije najlakše dogovoriti se, ali kada se jednom dogovorite sa Narodnom strankom, tad znate na čemu ste. Mi držimo reč, učinili smo sve što je bilo u našoj moći. I članovi našeg predsjedništva, kao što je Siniša Kovačević, bili su savjetnici gospodina Ponoša u njegovoj kampanji. Kažem, skupili smo potpise, bili na terenu, brojali glasove i svaka vrsta insinuacije da nismo radili sve što je do, sve što smo mogli, sve što je bilo do nas, je prosto uvreda za sve koji su u ovoj kampanji učestvovali, a svi smo svako na svoj način u toj kampanji učestvovali. Imam takođe pitanje apropo ovih odbora koje ste zatvarali, to jest priča se da ste 4 odbora raspustili. Mene zanima zašto... Mislim, ja sam konferenciju za štampu održao i to u prisustvu... Ajde da završim samo, ovo je malo ličnije, ne verujem da dosta ljudi ovo znaju. Vi na listama niste imali svoje ljude koji su završili fakultet, lično poznajem dvojicu, bave se zaštitom životne sredine, a na listi je bio iz stranke SSP-a Difovac. Zašto ste ćutali na takve stvari? Zašto se niste borili ravnopravno makar da vaši ljudi budu na listama? I zašto ste dozvolili da od 126 odbora vi spadnete na 100, a SSP se podigne sa 60 na bukvalno 100 odbora? Ja ne bi mogao to da prećutim. Pa, čekaj, nisam sigurno sam najbolje razumio pitanje. Kada je reč o tome kako izgledala lista, nju sačinjavaju tri stranke, su sačinjavale Demokratska stranka, Stranka slobode i pravde i Narodna stranka. Pošto smo bili koalicija, tu su mogli da budu samo stranke, oni koji su pokreti, oni koji su, ne znam, udruženja građana, oni koji su istaknuti pojedinci, oni su mogli da budu na listi, ali na kvotama neke od te tri stranke. Nismo ulazili u to koga kandiduju drugi. Dakle, niko nama iz Narodne stranke nije spočitavao koga ćemo mi staviti na svoju kvotu, niti smo mi govorili drugima koga da stave na svoje kvote. Što se tiče kvote Narodne stranke, mislim da su tu ljudi bili koji i te kako su u dobroj poziciji da predstavljaju i volju građana i svoje profesije. Na kraju vidjet ćete i kad se bude formirala Narodna skupština, Narodna stranka će imati poslanički klub od 12 poslanika. Ja intimno mislim da će to biti najbolji poslanički klub opozicije. Sticajem okolnosti najbrojniji, kako stoje stvari, u kome će biti i Siniša Kovačević, i Vlada Gajić, i Miroslav Aleksić, koji će biti šef poslaničkog kluba, i Sanda Rašković Ivić i mnogi drugi, Bora Novaković, neki mladi ljudi kojima je ovo prvi put da su u politici, a dobili su priliku i šansu. Ja nisam hteo inače da zauzimam ničije mesto, ovaj put sam se povukao, dao sam reč da se neću kandidovati, da ću drugima dati priliku da se kandidoju, da ih pustim ispred sebe. Bio inače dogovor među liderima koalicije da svi lideri stranaka uzmu, da kažem, ipak jedan niži profil u ovoj kampanji. Ja sam taj dogovor ispunio. Neću biti u poslaničkom klubu, ali bit će mnogo dobrih i kvalitetnih ljudi u poslaničkom klubu i mislim da ćemo imati svaki razlog da se ponosimo njihovim nastupama u ime građana Srbije. A inače, ovo što si mi rekao za odbore,
Narodna stranka ima 119, što odbora, što pretvoriništava širom Srbije, i nije raspušten ni jedan odbor, osim jednog, samo je jedan odbor raspušten. Dakle, ono što si mi rekao, raspuštene su četiri odbora, to je prosto lažna vest. Ja sam to na konferenciji za štampu pre neki dan u prisustvu svih članova predsjedništva stranke, svih poslanika i svih odbornika u gradu Beogradu i demantovao. Dakle, jedan jedini odbor je raspušten i to je raspušten zbog stvari vezanih za internu partijsku proceduru, odnosno partijsko funkcionisanje. Dakle, jedan je samo raspušten, ostali nisu, a svih 120, što odbora, što poverilištava Narodne stranke je i sve snage, svim srcem, svim kapacitetima svojim, ljudskim i svakim drugim, učestvovalo u kampanji što naše zajedničke liste, što našeg zajedničkog predsjedničkog kandidata, što našeg kandidata za gradonačelnika Beograda. Ja imam stvarno bezbroj pitanja, ali evo još jedno pa da pustimo ljude. Mene zanima, ali hoću najiskrenije da mi kažete da li napuštate ovu takozvanu, mislim nije takozvana, lažna je koalicija, i ko će da snese odgovornost za ovo što smo mi građani koji smo glasali doživjeli na ovim izborima? Koalicija je naravno i dalje na okupu. I koliko već u subotu će se ponavljati izbori na nekoliko mesta u Beogradu, ponavljaće se izbori i širom Srbije, na onim mestima na kojima je izborna komisija odlučila da se izbori ponove. Mi ćemo tu učestvovati i sa kontrolorima, dakle u punom kapacitetu kao i do sada, bilo bi potpuno neodgovorno. Dok se još uvijek nije izborni proces okončao, bilo kakve korake preduzimati. Ali ono što se umeđu vremenu dogodilo i što stvara jednu vrstu konfuzije, to je ta taj postizborni početak dogovaranja van institucije sistema. I naravno, to mislim da taj razgovor koji se dogodio, ne znam da li je završen, da li će biti novih etapa u tom razgovoru između gospodina Đilasa i Aleksandra Vučića. To je nešto oko čega nismo imali saglasnost u koaliciji, to je nešto oko čega neće biti postignuta saglasnost u okviru koalicije i koja je jasno ljude zbunila. Ja sam pre neki dan rekao da ukoliko gospodin Đilas i Aleksandar Vučić zajednički odluče da u Beogradu treba raditi jedno, drugo ili treće, da oni svakako za tako nešto imaju legitimitet da tako nešto dogovore, jer iako ne znamo konačne rezultate u Beogradu, ono što nije sporno statistički je da SNS i SSP zajedno imaju više od pola odbornika u Beogradu. Dakle, neko ko ima zajedno više od pola odbornika u Beogradu može da sedne i da se dogovori kako dalje u Beogradu. Ali ako se opredele za tako nešto, da se dogovore kako dalje u Beogradu, da li su to izbori, da li je to nešto drugo, onda to stvari treba nazvati pravim imenom. Onda je to tehnička koalicija te dve stranke koji zajedno čine većinu. I ukoliko se uspostavi tehnička koalicija Srpske napredne stranke i stranke gospodine Đilasa, ono što mogu da kažem je da Narodna stranka u tome neće učestvovati. Mi nećemo biti deo te koalicije, mi ćemo biti deo van institucionalnih dogovaranja o bilo čemu. Narod koji je glasao na izborima 3. aprila sigurno nije glasao da se posle tih izbora Vučić i Đilas dogovaraju kako dalje, u Beogradu ili šire. Svakako oni koji su glasali za nas nisu glasali za to da se posle izbora Đilas i Vučić dogovaraju. A verujem da ni oni koji su glasali za Vučića nisu glasali imajući to u vidu. Narodna stranka neće biti deo toga. Hvala vam, Vuče, puno. Hvala, Dejan. Idemo sa pitanjima. Boro, ti imaš prednost, pa da pustimo ljude.
Ej, hvala, pa dobroveče, Vuče. Drago mi je da posle toliko vremena pregovaranja, dogovaranja, konačno te čujemo na ovom formatu, u ovom spaceu. Jako mi je drago zbog toga. Pa ja nemam nešto puno pitanja, meni je manje više sve jasno. Samo mikrofon ako možeš, završim. Aha. Meni je manje više sve jasno. Mene samo zanima šta ti misliš o ovoj monopolizaciji opozicije. Da li će ona prestati uskoro? I zanima me dokle ćete biti u nekom drugom planu vi iz Narodne, jer se uporno ističe SSP kao neki lider, kao neki ljudi koji vuku Sajelu. Ne znam zbog čega je to tako i mislim da je velika greška napravljena što ste pristali na ultimatum Dragana Đilasa. Po meni je to bilo jako pogrešno. Vi imate daleko, daleko kvalitetnije ljude u svom timu i mislim da su ti ljudi zaista mogli da povuku celu priču i da bi to, da se to desilo, danas bismo pričali o nekim drugim stvarima, a ne o susretima privatne vrste u predsjedništvu. Pa ne znam, mislim, eto, to je nešto što sam hteo za početak. Hvala. Hvala, Boro, i hvala na, hvala i tebi na pozivu u ovo. Znam da si ti bio deo tog lobije koji me na kraju ubedio da se ovde na Spaceu i pojavim. Inače, bar do sada dopada mi se, tako da bar do sada nemam razloga da žalim za to što sam pristao. Ovaj razgovor mislim da je ovako dosta prijatan, bar meni do sada. Pa kažem ti, jedini način da ovu vlast ovako kako je ustrojena, ovu autokratsku, diktatorsku vlast, bezobzirnu, besramnu vlast, uzdrmamo, da li u Beogradu, da li šire, je da budemo jedinstveni. U budućnosti morat ćemo da nađemo načina da koordiniramo, da harmonizujemo naše nastupe. Koliko smo uspeli, ovaj put ostaje da se vidi. Još uvijek nisu izborni rezultati, bar u Beogradu nisu izborni rezultati konačni, ali verujem da će i u budućnosti biti neophodan jedan stepen razuma, racionalnosti po tom pitanju. Tako da mi nismo hteli da budemo ti koji će svojim odlukama učiniti to da opozicija bude manje jedinstvena nego što je mogla da bude. I zbog toga smo progutali mnoge žabe, kažem. Morali smo da progutamo i da stvarimo određene žabe. Znam da smo to učinili na štetu direktnih interesa Narodne stranke. Ja, do duše, subjektivan sam, razumećeš me, predsjednik sam Narodne stranke, učestvovao sam u njenom osnivanju. Možda to nije bila najbolja stvar za Narodnu stranku. Da pristane na i ucene i neprijatne situacije, nametanja ove ili one vrste, ali prosto nismo hteli da stavimo interese stranke ispred nečega što bi moglo da se razume i definiše kao interes naroda, kao interes građana, kao interes Srbije. A interes Srbije je da ova vlast što je moguće pre ode u zabor. I sad, došli smo u poziciju da neki drugi vuku bele figure, da neki drugi uzmu učešće u donošenju odluka, a bez adekvatnih konsultacija, ali to je tako. I ovaj put smo to progutali, ali više nećemo da trpimo. I ovaj korak odlaska kod Vučića, neki bi rekli na kanabe, to možda zvuči onako posprdno, ali to je de facto to. Taj odlazak kod Vučića na dogovora pre nego što su i svi glasovi prebrojani, pre nego što se zapravo i zna koji je konačni rezultat u Beogradu, to je jedna crvena linija koja za nas
nije mogla da bude ignorisana. Ja sam inače obećao da se neću obraćati javnosti pre nego što bude okončen izborni proces, ali prosto bio sam prinuđen, jer ovo nije ono što su očekivali građani Srbije. Nisu ljudi glasali na ovim izborima, kako god da su glasali, ljudi nisu glasali za to da se posle toga dva čoveka, koja god dva čoveka, pa bila to i Đilas i Vučić, sednu i dogovaraju šta i kako dalje. Nismo pristali na jedinstvo opozicije zbog toga da bi se posle toga njih dvojica dogovarali. A da smo ranije, pre nego što su ljudi glasali, da smo ranije digli glas i napravili pometnju, onda bi nas optužili da smo mi ti koji su krivi za to što rezultat nije onakav kakva su neka istraživanja javnog mnjenja kojima smo bili bombardovani nas navela da očekujemo. Hvala ti, Vuče, na odgovoru. Javit ću se opet kasno. Hvala, Boro. Ajmo ljudi, rekao sam vam po jedno pitanje, da imamo što više vremena, dižite ruke kako bih znao. E tako, Krcku sam ostao dužan, Krcko imaš pravo na jedno pitanje, dobroveče, izvolim. Dobroveče svima, Vuče, dobroveče i tebi. Dobroveče. Dobrodošao u ovaj space. Hvala. Ovde nije tako loše kao što ste misli. Ja imam samo jedno pitanje koje ću spojiti, dva pitanja koje ću spojiti u jedno. Prvo, da li ste znali da su vam, želim da vam pohvalim odbor u Leskovcu. Zaista su ljudi korektni i vredni i ne mogu da se požalim na njih. Uvek su izašli u susret svemu nama iz SDS-a ili mi sa njima imamo dobre odnose. Da li ste znali da im je SSP skinuo 60 kontrolora na mestima gdje su oni postavili svoje ljude? Yes. Znali ste? Ja sam na vezi sa Jovicom, predsjednikom našeg odbora, stalno. Često smo mi u kontaktu i čovjek mi je rekao i bio je zaista, da kažem, iznerviran tom činjenicom i pitao me šta da radim. I ja sam mu rekao, Jovice, izdrži do trećeg. Uradi sve što je do tebe. Da. Pa mnogo je važno da postignemo što je moguće bolji rezultat. Pusti priču, možda nisu korektni, nema veze, pričat ćemo posle, razgovarat ćemo, bit ćemo oči u oči, postavit ćemo sva pitanja, ali posle trećeg. Daj da damo šansu 3. aprila da se postigne najbolji mogući rezultat. I drugo pitanje je, da li ćete pozvati ljude da u subotu glasaju za koaliciju, ajmo ljudi koji fali 0,2% da uđu u Skupštinu grada Beograda? Iz sveg srca pozivam ljude da glasaju, svi koji su na ovim biračkim mestima gde se ponavljaju izbori, svi treba do jednog da glasaju za ajmo ljudi. Ako ajmo ljudi pređe cenzus, ako dobije tih još dodatnih 1200 glasova koliko im fali, matematika je neumoljiva, režim pada u Beogradu, dakle svi članovi Narodne stranke, svi simpatizeri Narodne stranke, svi kojima znači to što ću ih ja pozvati, ja ih pozivam da ne glasaju ni za koga drugog osim za listu Borisa Tadića, Duleta Vujoševića, listu Ajmo ljudi, da bi ovaj režim u Beogradu oborili. Dakle, 16. aprila, Ajmo ljudi. Hvala, Vuče. Idemo dalje. Nikola Cvitinović, pa Nemanja. Dobro večer, Vuče, dobrodošli. Ja ću imati dva kratka pitanja za vas. Prvo pitanje je, kao neko koji je već dugo u politici, pa već skoro, bog me, i preko decenije, jeli? Kako vidite period u narednih 6 mjeseci, kako na lokalu, kada mislim na lokal, mislim na Srbiju,
a isto tako kao neko ko je dugo godina bio u međunarodnim institucijama i u diplomatiji, kako vidite, i na globalnom nivou. I druga stvar, kao neko ko je dugo isto bio u diplomatiji, vaše lično mišljenje o dolasku Kristofera Fila i u njegovom mogućem uplitu u kreiranju političke scene u Srbiji i u donošenju nekih odluka kako na lokalu, tako u odnosu prema, da kažemo, regionalnim i svjetskim igračima. Hvala. Hvala puno. Što se tiče Srbije, evo, to je bilo prvo pitanje. Pre svega, mislim da će najveća pažnja biti na onome šta se dešava u Beogradu. Mi prvo treba da saznamo koji su konačni rezultati izbora u Beogradu. To još uvek ne znam. Čujemo, neko tvrdi da je, ne znam, 55-55, to je rekao Đilas, to je rekao Vučić, ali Gradska izborna komisija se još nije izjasnila po tom pitanju. Aj prvo da vidimo koji su konačni rezultati. Ajde onda da se konstituiše Gradska skupština. Gradskom skupštinom treba da predsedava Vladeta Janković kao najstariji odbornik, tako kaže pravilnik Gradske skupštine. Inače, i Skupštinom Srbije treba da predsedava Vladeta Janković, koji je najstariji poslanik u Skupštini Srbije. Inače, Vladeta Janković je, to je moja velika čast, postao i odbornik i poslanik na kvoti Narodne stranke. Dakle, on je na kvoti Narodne stranke i u Republičkom i u Beogradskom parlamentu. On će predsedavati i Republičkom i Gradskom skupštinom na konstitutivnoj sednici, gde će biti neophodno da se sagleda da li postoji skupštinska većina, kako u Beogradu, tako i u Republici. Mislim da je, što se tiče Beograda, to kudi kamo zanimljivije, jer je razlika sasvim sigurno mala, kakva god bila nakon što se prebroje svi glasovi. I Vladeta Janković će, siguran sam, biti dobra adresa, pravi čovjek da obavi konsultacije sa, konkretno u Beogradu, svim odborničkim grupama, da se vidi da li postoji većina za formiranje gradske vlade. I u Republici će on takođe predsedavati, imati šansu da razgovara sa poslaničkim klubovima. Mislim da neće biti jednostavno formiranje ni republičke koalicije. I to što ne postoji jasna većina u Republici, bar za sad ne postoji jasna većina u Republici, dobrim delom se naslanja na ovo drugo pitanje koje se mi postavio, a to je kuda idu ovi međunarodni odnosi u ovim okolnostima. Mi živimo u jednom previranju koje će, siguran sam, biti zapamćeno kao nešto što je promenilo međunarodni poredak u odnosu na decenije koje su ovome prethodile. Ovaj rat i posledice ovog rata će biti i te kako formativne u odnosu na decenije koje su pred nama. Malo toga biće isto kao pre. I koliko god međunarodni odnosi bili ta neko polje moje ekspertize, ja se ne bih usuđivao da pravim konačno predviđanja u smislu šta je to što je pred nama. Ko on danas kaže da zna šta će biti tačan odnos Rusije, Amerike, Evrope, Kine, svih ostalih velikih aktera, taj je ili lakoveren ili vam prosto ne govori istinu. Srbija će morati ovo, Srbija će morati ono. Sve će ići u ovom, sve će ići u onom pravcu. Ja vam kažem, ja sam u kontaktu sa ljudima širom sveta koje sam imao priliku i privilegiju da upoznam i da sa njima radim tokom svoje diplomatske međunarodne karijere. Ozbiljni ljudi u ovom trenutku uzdržavaju se od takvih procena. Mislim da će formiranje vlasti u Srbiji u izvesnoj meri biti i refleksija toga što će se dešavati u svetu
u nedeljama i u mesecima koji su pred nama. I činjenica, sad dolazim do ove treće stvari, to je Christopher Hill, novi ambasador Sjedinjenih Američkih Država u Beogradu. On je ozbiljan igrač. On je verovatno najozbiljniji američki ambasador koga u Beogradu imamo u poslednjih 50 godina. Poslednji put da smo imali toliko visoki profil američkog ambasadora u Beogradu, u smislu da je toliko senioran američki diplomata poslat u Beograd, poslednji takav je bio Lawrence Eagleberger prošlog veka. Lawrence Eagleberger je bio ambasador SAD-a u Jugoslaviji, a posle toga je nastavio karijeru tako što je postao ministar spoljnih poslova Sjedinjenih Američkih Država, odnosno državni sekretar. E, to je nivo koji je Amerika ovaj put u Beograd poslala i to nije nevažan signal. On nije došao u Beograd da bi se bavio kulinarskom diplomatijom, da bi se bavio režiranjem spotova o Milunki Savić, da bi pričao neke priče o ljubavi i bratstvu naroda Amerike i Balkana i tako dalje. On je došao sa verovatno jako ozbiljnim planovima i sa direktnim kontaktom sa samim predsjednikom Sjedinjenih Američkih Država, a to ga čini izuzetno uticajnim čovekom u ovim okolnostima u Srbiji. Kako je, kako će on izabrati da taj svoj nesporni uticaj sprovede u delo? Kroz koje kontakte, kroz koje korake, kroz koje zahteve? Ostaje da se vidi. On, koliko je meni poznato, do sada nije razgovarao ni sa kim sa ovog, da kažemo, opozicionog spektra, bar ne zvanično, do sada se video samo sa predsednikom Aleksandrom Vučićem i to prilikom predaje akreditiva. Da će imati sastanaka u danima koje dolaze, to sam apsolutno siguran, da će imati sastanaka i sa ljudima iz opozicije, više sam nego uveren. Kako će se to reflektovati na formiranje većine, kako u Republici, tako i u Beogradu, ostaje da se vidi. Hvala Vuče, idemo dalje, Nemanja. Poštovanje svima, poštovanje Dejo, poštovanje gospodine Jeremiću. Ono što mene zanima negde, ovaj epilog nakon ovih izbora i cijela situacija u ujedinjenoj opoziciji Srbije se naslučivalo, ajde kažemo, i negde vašom pasivnošću u kampanji, negde kao da se čekalo da se završe izbori pa da se sve, da se sve ovaj razotkrije. Mene zanima kako će se boriti Narodna stranka, kako ćete se vi boriti ukoliko dođemo u situaciju da vlast na ovaj ili onaj način, da li u Beogradu i Republici, oforme Dragan Đilas i Aleksandar Vučić, obzirom, pričom pre svega medijski, obzirom da jedan i drugi drže apsolutno sve, sve medije u Srbiji. I druga stvar, da li njihova tehnička ili ovakva ili onakva koalicija znači uvođenje sankcija Rusiji, kako je vaše mišljenje o tome? Pa, prvo da se osvrnem na ovu tvoju konstataciju, ako dozvoliš, i izvini što prelazim na ti, pošto su me... Naravno, naravno. Moji prijatelji sa Twittera savjetovali da se u Space-u uvek prelazi na ti. Znam, svi smo ovde naši. Pa, svi smo naši, tako da, eto, oprostit ćeš mi što govorim na ti. Prva stvar za ovu tvoju observaciju, da sam ja bio pasivan u kampanji, to prosto ne odgovara realnosti. Ja nisam stao u ovoj kampanji. U ovoj kampanji sam obišao, baš sam sad sa svojim kolegama iz stranke analizirao. Medijski ja sam mislio. Da, ne, obišao sam 70 gradova i opština, praktično svaki dan sam bio na točkovima, samo se nisam medijski eksponirao. Nisam se medijski eksponirao jer sam smatrao da to prosto ne bi bilo pristojno. Imajući u vidu da sam dao reč da se neću kandidovati, da ću dati priliku drugima da stanu u prvi plan, konkretno u Narodnoj stranci, to je bio
na prvom mestu Miroslav Aleksić, ali i mnogi drugi koji su u ovoj kampanji izgarali i učestvovali. Mislio sam da to malo medijskog prostora koji nam je na raspolaganju ne bi trebalo da zloupotrebljavam time što bi se ja isticao kada sam već rekao da se neću kandidovati. A ja se nisam kandidovao da bi pokazao da ne mora uvek politika da bude trčanje za, ne znam, funkcijama, za foteljama, potreba da stalno budeš u žiži javnosti, u medijima. Ja stvarno mislim da politika treba da bude šta je ono što ti možeš da doprineseš kao pojedinac nekom malo višem interesu, i to je po meni moguće ne samo iz pozicije nekoga koji je eksponiran, već i tako što ćeš biti u pozadini, ali svuda prisutan, davati svuda podršku svojim saborcima, onima koji zastupaju iste ideje, koje se bore za iste ciljeve. U ovoj kampanji to su bili svi oni koji su bili sa nama u koaliciji, kao i naši kandidati, tako da ja jesam bio prisutan u kampanji, iako se nisam gurao u prvi plan. Možda bi bilo bolje da je bilo više onih koji su istu, da kažem, politiku, istu logiku primenili ovim izborima, možda bi rezultat bio bolji. Da nisam ja bio jedini koji se od medijske eksponiranosti suzdržavao. Ali pitanje kako ćemo se braniti, kako ćemo nastupati. Pa nastupat ćemo tako što prvo da vidimo da li, šta konačni rezultati ovih izbora kazuju. Da li je ovaj režim izgubio većinu u Beogradu? Da li ovaj režim ima većinu u Skupštini Srbije? Da li će doći do pokušaja da se zloupotrebi, odnosno da se ukrade volja građana? Ako dođe do pokušaja krivotvorenja izbornih rezultata, to je nešto što Narodna stranka neće prihvatiti. Ako ne bude toga, ako budemo došli dotle da se kreiraju institucije, da se kreira i jedna i druga skupština, tada ćemo u skupštinu ući sa svojim najboljim ljudima, onih kojima smo kandidovali na ovim izborima. Ja zaista verujem da će to biti, kada je reč konkretno o Skupštini Srbije, najbrojnija i najjača opoziciona grupa, poslanički klub Narodne stranke, na čijem čelu će se nalaziti Miroslav Aleksić, i za nas neće postojati bilo kakva granica, bilo kakvo ograničenje u oštrini nastupa prema ovom režimu. Kao što smo se poslednjih 4 godine borili bez pardona, bez straha, bez rukavica, to ćemo nastaviti da radimo i u budućnosti. Dakle, u Skupštini ćemo biti najhrabrija, najborbenija, najistaknutija poslanička grupa, a ja lično, s obzirom da ja neću biti u toj Skupštini, ja ću se lično posvetiti tome da infrastruktura Narodne stranke, koja je danas, po mom dubokom uverenju, najsnažnija infrastruktura jedne opozicione stranke u Srbiji, bude podignuta na još veći nivo, da postanemo nacionalna stranka. Kad kažem nacionalna stranka, to mislim stranka koja postoji u svakom lokalitetu, od Subotice do Vranja, uključujući i na Kosovu i Metohiji. Dakle, stranka koja postoji svuda. Dok ne budemo bili stranka koja postoji svuda, dok neko ne napravi infrastrukturu stranačku koja postoji u svakoj mesnoj zajednici u Srbiji, dotle će biti jako teško zamisliti realnu promenu vlasti. Ja ću lično da se bavim terenom, razgovorom s ljudima, razgovorom s narodom, razgovorom s građanima, snaženju infrastrukture Narodne stranke. A poslednja stvar koju si mi pitao je potencijalna koalicija Đilasa i Vučića. Ja stvarno želim da verujem
da do toga ne može da dođe. To bi bila zaista jedna najgore moguće ruganje građanima u odnosu na ono zašto su građani glasali. Gospodin Đilas govori da on to nema u planu, da on to ne želi da uradi i ja za sada biram da mu verujem. Iako sam naravno izuzetno kritičan prema tom njegovom samostalnom, jednostranom odlasku kod Vučića, uprkos tome što i mi iz Narodne i naše kolege iz Demokratske stranke su bile protiv tog odlaska, on je izabrao da tamo ode, u redu, tvrdi da nema namere da pravi bilo kakvu vrstu dogovora, a kamoli koalicije s Vučićem, ja biram da mu i dalje verujem u tom smislu, a vreme će pokazati ko je vera, a ko je nevera. Hvala Vuče, moramo dalje. Sljedeći je Vlada, on najduže čeka, pa onda Filip. Vlado, dobroveče, da li se čujemo? Vlado, da li se čujemo? Nema ga Vlada. Filipe, izvoli, dobroveče. Dobroveče svima, dobroveče gospodine Jeremiću. Dobroveče. Prvo da kažem da ja puno poštujem vaš prethodni rad. Jebi ga, vi ste predsedavali Ujedinjenim nacijama. Zato mislim da je ispod vašeg nivoa da se ponašate kao ostavljena devojka. Dobro, vaš izbor, nebitno. Pitanje samo kratko, znači, zašto ste ulazili u koaliciju sa proevropskom opozicijom kada vaši visoko i stranački funkcioneri propagiraju prorusku stranu i brane rusku agresiju? Samo to. Evo, Filip je živ dokaz da ovi prostori nisu namešteni i da može svako da se javi, kao što može i on iz tabora SSP-a, samo da naglasim. Ja sam Dejan Boro, izvini, molim te. Ma nema veze, mislim, ovde smo svi na Twitteru titraši, tako da je sve legitimno i svako pitanje je normalno. Tako da nema pitanja sa kojima se neću složiti, odnosno nema neprihvatljivih pitanja. Ja mislim da se mi nalazimo u Srbiji u jednom predpolitičkom stanju u kojem te neke ideološke finese, da li neko na levoj strani, da li neko na desnoj strani, da li neko liberal, da li neko ovo i ono, blede, te političke razlike blede pred izazovom koji i dalje stoji pred nama nakon ovih izbora. Je možda okrnjen, možda je malo manji nego što je bio ranije, ali dalje postoji, a to je da je u ovoj zemlji ukinuta demokratija, da su ukinute institucije, da ne postoje neke bazične slobode, da ne postoji sloboda izražavanja, da je praktično zabranjeno misliti, a kamoli govoriti, a kamoli mislim, shvatite šta hoću da kažem, da je zabranjeno i govoriti i misliti suprotno od onoga što nalaže vlast. Prema tome, mi smo se rukovodili time da nam je neophodno ujedinjenje kako bi uspostavili normalan sistem, normalni odnos, demokratiju u kojoj je posle toga moguće sukobljavati mišljenja po bilo kom pitanju, uključujući i po tim spoljnopolitičkim ili ako hoćete geopolitičkim pitanjima koje ste naveli. A to je, ne znam, opredelenje za članstvo u Evropskoj uniji, odnosi prema svetskim silama i tako dalje. Iz niza objektivnih okolnosti, sad možemo da provedemo sate razgovarajući o tome ko je zašto kriv, zašto smo se našli u situaciju u kojoj smo se našli, mi na Zapadnom Balkanu ostali smo van Evropske unije. Neki su ušli sa Balkana, danas su neki članovi Evropske unije, neki su članovi NATO-a. Mi to nismo, ni ja ne očekujem da ćemo biti. Kada je reč o NATO, mislim da je više nego jasna većinska volja građana da ne žele bilo kakvu vrstu vojnog sastavanja, da ne žele bilo kakve vojne blokove,
pogotovo ne u NATO, s obzirom na istoriju odnosa koje imamo sa tom organizacijom, a kada je reč o Evropskoj uniji, oni koji poznaju politički odnos u Evropi, oni koji poznaju procese u okviru Evropske unije, njima je jasno da proširenje Evropske unije u nekoj bliskoj budućnosti neće biti šta god neko u Srbiji ili u Bosni i Hercegovini ili Severnoj Makedoniji ili bilo gde drugo na Balkanu mislio i uradio. Prema tome činjenica da je neko za, a neko protiv članstva Srbije u Evropskoj uniji je vrlo abstraktna. Pogotovo kada se sa druge strane nalazi životna pitanja koje su pred nama. Bazične slobode. Hajde da se izborimo za slobodu. Hajde da se izborimo za pravo da svako može da kaže svoje mišljenje. A posle toga mogu i da kažu ljudi svoje mišljenje o tome da li treba ili ne treba da budemo članovi Evropske unije, a za 10 ili 20 godina, kada eventualno to pitanje ponovo bude na stolu u realnim terminima, tada će neka druga generacija o tome odlučivati. Mi u Narodnoj stranci imamo ljude koji bi na nekom imaginarnom referendumu o tome da li da postanemo član Evropske unije glasali ovako, a ima i oni koji bi glasali onako. Ali ono, dakle, tu ne postoji jedinstven stav. Ali ono za što se svi u okviru Narodne stranke zalažemo, to je da Srbija treba da bude u budućnosti transformisana tako da izgleda kao moderna evropska zemlja. Mi smo danas miljama daleko od toga. Da bismo bili normalna evropska zemlja, moramo da uklonimo ovaj režim i da kroz institucije promenimo odnose u društvu tako da se u ovoj zemlji živi kao što je, recimo, život u Češkoj, koja je član Evropske unije, ili život u nekoj drugoj zemlji koja to nije, recimo Norveška. Dakle, može se biti normalna, moderna, stabilna evropska zemlja bili ili ne bili član Evropske unije. A danas to nije pitanje koje mori ovu generaciju. Mi se danas borimo za slobodu. Hvala Vuče. Idemo dalje. Dušan Tufekđić je sledeći. Dule, da li si sa nama? Dule, da li nas čuješ? Da, da, čujem, izvinjavam se. Duća, isključi kombajn, Duća. Dobroveče svima, poštovanje gospodine Jeremiću. Poštovanje. Pa, nisam imao priliku da razmenim mišljenje sa vama, sa vašim, uglavnom svim potpredsjednicima, jesam i to mi je zadovoljstvo. Kaže što se grbo rodi, vreme ne ispravi. Mislim da nije sramota kao što pesnik baci prvi list kad mu se ne sviđaju prvi stihovi koje je napisao i slikar pocepa platno ako mu se ne sviđa početak kako je počeo da slika nešto. Mislim da isto tako i u ovoj situaciji koja je mnogo ozbiljnija je bolje pocepati taj list ili baciti to platno na početku nego dozvoliti da se ovako nešto desi. Ja znam, 5-6 razgovora sa Đilasom zadnjih godina dana, evo sad mu pomenu ime, evo zakleo sam se da neću. Sam shvatio da on jedino što želi to je da bude sa 1% podrške praktično koliko on i njegovo ime nosi u Srbiji, lider opozicije, znači ta firma koja se zove SSP. Meni samo nije jasno, ajde Demokratsku stranku i da razumem, oni su u velikim blokadama i oni su morali s nekim, pa bilo s kim, da uđu u skupštinu, ali mi uopšte izađu na izbore, ali mi zaista nije jasno vaša odluka da u takvoj koaliciji izađete, jer mislim da bi Narodna stranka prvo dosta dobila na desnoj strani, možda neki zavetici ne bi ni prešli cenzus, jer su ljudi malo bili
revoltirani tom koalicijom sa, sa Đilasom. To je ujedno sve i moje pitanje, naravno. Znači, kako niste uvidjeli da jednostavno sami bi dobili ovoliko procenata koliko ste dobili sa njima, jer čini mi se da onoliko koliko su oni doneli da su duplo više odneli. Hvala vam. Pa hvala na ovom pitanju i niste, verujte, niste prvi koji ovo pita, odnosno nisi prvi koji to pitaš i koliko je ova opozicija donela i koliko je odnela, to sad možemo da analiziramo malo bolje nakon što su pristigle te brojke. I mislim da je jedno dobro mesto gde mogu da se analiziraju stvari Negotin. Negotin, ako se sećaš, to je mesto gde je u oktobru, gde su bili održani lokalni izbori, Narodna stranka je nastupila sama na tim izborima i osvojila nekih 13%. Bili su lokalni izbori, Narodna stranka je nastupila sama, dobila je 13%, a na ovim izborima 3. aprila nastupili smo zajedno kao koalicija i zajedno kao koalicija osvojili smo 9. Dakle, sami smo uzeli 13, a zajedno smo osvojili 9. I sad, neću kažem da je Negotin jedino mesto gde treba praviti analizu. Bilo je tu još nekih lokalnih izbora 3. aprila u ovom izbornom ciklusu gde smo nastupali odvojeno od stranke Slobode i Pravde. Bor je jedno takvo mesto. Mi smo sa našim partnerima tamo osvojili oko 15%, Stranka Slobode i Pravde, ako se ne varam, oko 9. Nemojte me držati za reč za konkretne brojke, ali mislim da je 15-9 tamo. U Bajinoj Bašti takođe nije bilo Stranke Slobode i Pravde. Uzeli smo u koaliciji sa Demokratskom strankom oko 20%, ako se ne varam. Ali ovde je bilo pitanje, ja bih rekao, pre svega jednog ukupnog utiska sa kojim se išlo na izbore. Pogotovo činjenica da su bili i beogradski izbori gde je bilo razumevanje da postoji šansa da se nekako pobedi. A jedini način da se pobedi je da budemo zajedno. Dakle, da smo mi izabrali da ne budemo zajedno iz bilo kog razloga, uključujući i dobre razloge od kojih si neke pomenuo, onda bi za taj poraz koji bi usledio posle toga verovatno bila optužena Narodna stranka. Mi prosto nismo hteli da ponesemo krst onoga koji je srušio ideju o jedinstvenom nastupu i jedinstvenoj pobedi. Mi smo žrtvovali svesno i bili smo, znači mi smo ozbiljni razgovor imali u okviru predsjedništva Narodne stranke i bilo je mnogo onih koji su govorili na sličan način na koji se ti sada govorio, ali na kraju ipak većinsko mišljenje, a mi smo u Narodnoj stranci neko koji donosi odluke kroz demokratsku proceduru, većinsko mišljenje je bilo, hajde da se ovaj put žrtvujemo, da bi se postigao najbolji mogući rezultat, pa čak i ukoliko to na kraju ne bude ono čemu smo se nadali, to je neki zalog za budućnost. Mi smo ovde na duge staze, niko od nas ne želi da od ovog posla odustane, svi želimo da živimo u ovoj zemlji i na nekim drugim sledećim izborima, uključujući one koje mogu doći mnogo brže nego što su, da kažem, kalendarski, zvanično i ustavom predviđeni. Ja mislim da će biti izbore i brže nego za 2-4 godine. Pokazat će se na tim izborima da smo napravili, ja sam uveren, dobar korak. Možda smo ovaj put mogli bolje, da smo išli sami, ali nismo želeli da stavimo stranačke interese iznad interesa građana. A prvi i najvažniji interes građana je da ovu užasnu autokratsku banditsku vlast oteramo na smetlište istorije. Hvala vam, idemo dalje. Aleksandar je sledeći. Aleksandre, dobroveče, da li si sa nama? Dobroveče, jesam. Izvolite. Pozdrav svima. Pozdrav i tebi, Vuče, kad smo već na ti svi.
Nevezano za ovaj opredeljenje ili mišljenja, prvo veliki respekt što si došao ovako da razgovaraš sa svima nama ovde. Mislim da je to je baš onako ljudski u ovoj situaciji kada se dešava ova brakorazvodna parnica ili kako god je nazovemo unutar te koalicije čiji ste deo. Ja bi se sa ove visoke politike malo spustio na zemlju ovde kod nas i najviše me interesuje pragmatizam, odnosno ta smena režima. Mislim da osim ove borbe kroz Skupštinu, ali ajde da utvrdimo da li je to tačno, da li je postojala mogućnost da se, možda za republički parlament baš i ne, ali za gradski, mislim na Beograd, da li je postojala mogućnost i da li je uopšte neko predložio unutar vaše koalicije tako nešto da se ne verifikuju mandati zbog, kako ne bi postojao kvorum i kako biste onda u tom slučaju u roku od 90 dana zakonski morali da budu raspisani novi izbori. Nisam siguran za parlament, mislim da ne, obzirom na Dveri, na Zavetnike. Nadovezat ću se ovde na gospodina Tufekžića koji je rekao da mislim da biste... Aleksandre, sigurno... molim te, samo pitanje, mnogo ljudi čeka, 50 zahtjeva. Pa dobro, eto to je moje pitanje, da li je postojala mogućnost da se ovaj režim, ova mafija, vi zovete režim, ja zovem mafijom, da se obori na taj način, odnosno da se ovakvi izbori nakaradni obore na taj način, pa da se što pre ide u nove izbore, a da se umeđu vremenu traže mnogo bolje uslovi za kampanju. Hvala. Pa znaš šta, da ti kažem, to je jedno legitimno pitanje i to je jedna legitimna ideja, pogotovo u Beogradu gde je vlast definitivno na klackalici. Jer da nije na klackalici, ne bi bilo ove drame. I o tome smo, slažem se, mogli da razgovaramo. Ali nismo. Nismo zato što je naš partner odlučio da o budućnosti Beograda razgovara sa Vučićem, a ne sa nama. Kad je otišao se razgovara s Vučićem, ja ne verujem da im je to bila tema. Da su razgovarali sa nama, možda bi o tome ozbiljno mogli da razgovara. To je jedan od tehničkih scenarija koji smo mogli ozbiljno da razmotrimo. Ali da bi tako nešto razmotrili, moralo je prvo da se sačekaju rezultati, da se zna ko ima koliko mandata, da li možemo da putem neverifikacije ili na bilo koji drugi način, a uz pomoć onoga koji predsedava, a to je Vladeta Janković, koji bi morao da predsedava svejedno za to što je najstariji, izvrši ta neka vrsta, možda nije prava reč obstrukcija, ali tehničkog postavljanja u okviru Beogradskog parlamenta koji bi primorao režim na ustupke, uključujući i na zakonom definisani ustupak raspisivanja novih izbora. Ne da to bude deo nekog dogovora na Andrićevom vencu, već da se to dogodi po sili zakona. Ali ja se bojim da to sada više u ovakvim okolnostima, nakon što su naši partneri doneli odluke kako su doneli, to nije najrealniji scenariju. Iskreno da budem. Da se čujemo? Čujemo se. Dalje. Nikola Nikolić, pa Bastać, Marko, veliko poštovanje, hvala ti što si sa nama. Nikola, izvoli. Pa evo, prvo, veliki pozdrav za sve vas, pozdrav Vuče i veliki pozdrav za jednog velikog opozicionara, upravo Marka Bastaća, koji je uspeo da pobedi Vučića direktno, jedan na jedan na svom lokalu. Evo, Vuče, konkretno pitanje. Vučić u petak proglasi pobedu, kaže imam 60 odbornika u gradu Beogradu, za Skupštinu znamo da je formirao da je Skupštinu, kako se zove, znači tvoj sledeći potez. Eto, to je ono što me zanima. Pa, za šta? Ja, šta, Vučić objavi,
on možda objavi, ne znam, da smo u zlatnom dobu, možda objavi da imamo najveći rast u Evropi, šta god on da objavi, ja nisam sklon da mu verujem. Ono čemu sam sklona, to je da se poštuje zakonska procedura, da se konstituiše Skupština grada, da sedne u stolicu predsedavajućeg Vladeta Janković i da se sačeka da se vidi da li će Vladeta Jankoviću neka lista, odnosno neka koalicija, predstaviti, odnosno pokazati 60 mandata. Ti kažeš 60, dovoljno je 56. Odnosno dovoljan broj mandata da se formira gradska vlast. Pa da se onda vidi da li je to zaista tako. Meni nešto govori da Vučić ima tih 60 mandata, da ništa od ovih svih drama i telenovela u kojem, ne znam, jedan lider kaže ja sam možda spreman da razgovaram, onda ovaj drugi kaže na nekoj drugoj televiziji pa dobro, hoću da ga vidim i tako dalje i tako dalje. Ja mislim da ništa od ove drame ne bi bilo neophodno da Vučić ima većinu. Ajde vidimo da li ima većinu. Nećemo znati da li ima većinu ukoliko ne pustimo GIK da uradi svoj posao, Gradsku izbornu komisiju da uradi svoj posao, da se ostvare ti mandati, da se sedne u skupštini, da se vidi koliko ko stvarno ima. Ako pokažu da imaju 60 odbornika ili već koliko odbornika, ako glasaju za novu gradsku vlast sa tim svojim odbornicima, pa Bože moj, neka bude onda tako. Ali svakako mi sa tom bratijom, kako što se kaže, sa tom mafijaško banditskom ekipom svakako nećemo pregovarati s kaficu na Andrićemu vencu ili na bilo kom drugom mestu. U politici mora da postoji, po meni bar, opšti i viši interes koji vas vodi, koji vas praktično navodi da se postavljate kao što se postavljate. Ako je viši interes taj da dođe do suštinskih promjena u ovom društvu, o tome dogovor sa Vučićem ne može biti postignut. Ne može se sa Vučićem dogovarati kako da ova zemlja izgleda normalno. On je učinio sve da danas u Srbiji situacija bude takva kakva jeste. Sa njim se dogovarati da Srbija postane normalno mesto za život, po mom dubokom uverenju, to prosto nije moguće. Ako neko misli da može da se sa Vučićem dogovori kako da Srbija bude normalna, ja mislim da je u krivu. Idemo dalje. Hvala, Vuče. Bastać Marko je sledeći. Marko, dobroveče, da li se čujemo? Dobroveče svima, pozdrav za ceo Space i moram samo kažem, kogod od političara da odluči da dođe na Space i prihvati da odgovara na pitanje ljudi, za mene je neko ko sutra neće biti funkcioner, koji je zatvoren u kabinet i izolovan od spoljašnjeg sveta. Danas su mediji u Srbiji potpuno polarizovani i jako se vodi računa ko će dobiti priliku da nastupa u tim polarizovanim medijima. Pozdrav, Vuče. Ćao, Marko! Ćao. Imam pitanje, prosto zanima me, a mislim da i ljude zanima, šta se tačno promenilo od izbora 2020. godine, pa je opozicija odlučila da izađe na izbore, s obzirom da je 2022. medijska i izborna situacija još gora. I da li iz ove perspektive je bilo pametno bojkotovati izbore lokalne 2020. godine,
A ja prosto sam od uvek, od kad se bavim politikom, neko ko je počeo od lokala i neko ko veruje u teoriju da promena dolazi sa lokala i da bi danas situacija na ovim izborima koji su iza nas bila potpuno drugačija da smo imali, pričam sad konkretno o Beogradu, ne mogu da pričam o Srbiji, nisam se bavio Srbijom, da smo imali možda nekih pet opština kao što su istraživanja predviđala pred izbore 2020. godine i da smo iz pozicije sa pet gradskih opština ušli u ovu izbornu kampanju koja, moje mišljenje je da je u odnosu na predsjedničke i parlamentarne izbore najslabije rađena i još jednom ponovim, da li je pogrešna odluka bila što tada nismo izašli na te izbore. I za kraj, da se ne bih javljao više, da bi pustio druge da postave neko pitanje, dok mi čekamo neke pregovore i čekamo ishod raznoraznih stvari, mislim da postoji samo jedan cilj, a to je da lista Ajmo ljudi na ponovljenim izborima pređe cenzus i kao što smo i u ovoj kampanji nismo učestvovali ni na jednoj listi, ali mi smo dali skroman doprinos na Starom gradu, radili sve i svašta i pozivali da se glasa za tri opozicione liste, tako ćemo i na ponovljenim izborima svoj napor uložiti da lista Ajmo ljudi dobije najveći mogući broj glasova. Hvala. Hvala Marko. Znaš šta, posle bitke svi su generali. Prosto naravno mogu da se crtaju zaključci, može da se ide unazad šta je bilo pravo, šta nije bilo pravo. Narodna stranka je prva, ako se sećaš, koja je rekla da treba bojkotovati ove prethodne izbore 2020. godine, dali smo reč da ćemo bojkotovati, izbojkotovali smo zaista. To je bila velika žrtva. Pošto si iskusan terenski borac, znaš koliko je teško biti van institucija, koliko je teško voditi politiku, pogotovo strukturiranu i, da kažem, u organizacionalnom smislu složenu politiku bez da si u institucijama. Mi 4 godine kao stranka postojimo i ovo je prvi put da ulazimo u institucije. Mnogi kažu da je čudo prirode što smo uspeli da preživimo ove 4 godine van institucija. Dakle, teško je biti van institucije. Kad si u institucijama, tada je naravno lakše boriti se, ovo što kažeš, da smo u vlasti u pet gradskih opština, pitanje je kakvi bi bili rezultati u Beogradu i tako dalje i tako dalje. Tu naravno ima smisla to što govoriš, ali mislim da je bojkot 2020. godine, te godine koja je bila potpuno ludačka, ludačka zbog pandemije, ludačka zbog 1000 razloga, ali ne samo zbog tih nemogućih izbornih uslova koji se, slažem se sa tobom, nisu bitno promenili u odnosu na ovo što imamo danas 2022. godine. Mislim da je taj bojkot postigao dva važna cilja. Pod jedan, ogolila se priroda ovoga režima. Dakle, formirao se sastav Republičke skupštine u kome nemate bukvalno ni jednog jedinog opozicionog poslanika. Prema tome, ako se dovedete u situaciju da samo vi, Belorusija, nemate ni jednog poslanika opozicije, tada stvari ipak u nekom širem kontekstu počinju da se nazivaju pravim imenom. Dakle, ne možete govoriti o demokratiji, ne možete glumeti demokratiju u kojoj nemate poslanike opozicije. Dakle, mi smo stvar u potpunosti ogolili i pred građanima, a i pred svetom, i mislim da je to bio jedan od pozitivnih tekovina onog bojkota 2020. godine. Druga stvar koja je takođe bila vrlo važna
a pogotovo iz ugla Narodne stranke, pošto su uključeni bili evropski posrednici u poboljšavanje izbornih uslova, bilo je tog dijaloga sa tim evropskim parlamentarcima i tako dalje i tako dalje. Ja nijednog trenutka nisam gajio iluziju da će nam naši prijatelji iz Evrope pomoći da ostvarimo bolje izborne uslove. Ali jedan dobar deo opozicije je bio pod iluzijom da će nam iz Evrope pomoći i napraviti neko čudo, doći i naterati Vučića da otvori medije, da oslobodi institucije i da se sprovede normalni izborni proces. To se pokazalo kao iluzija. Ja ni jednog trenutka, kažem ti, nisam gajio tu iluziju, ali bilo je važno da svi shvate da nam niko sa strane neće pomoći. I da ćemo morati da se angažujemo i da se borimo i da zaista učinimo sve što je do nas, da postignemo što je moguće bolji rezultat. I to smo konkretno i uradili kada je reč o Narodnoj stranci na ovim izborima, zajedno sa našim prijateljima iz još uvek, kažem, postojeće koalicije Ujedinjeni za pobedu Srbije. Dakle, da ponovim, ogolili smo stvari, stvari su nazvane pravim imenom i uklonjena je iluzija da će neko doći sa strane da nam pomogne. To su bili neophodni preduslovi da bi se borili svim srcem i da uradimo sve što je u našoj moći, da osvojimo onoliko kota koliko smo mogli da osvojimo na ovim izborima, da bi išli korak dalje i na sledećim izborima odneli pobedu. Ja verujem da će sledeći izbori lokalni, koji će se dogoditi po mom uverenju i pre 2024. doneti promenu u jednom značajnom broju lokaliteta u Srbiji. Morali smo da idemo težim putem. Mnogo smo toga žrtvovali zbog toga što smo se opredelili za bojkot, ali pokazali smo da je politika neki viši cilj, neki viši interes, da smo u stanju da se odreknemo nekih pogodnosti i privilegija koje proizilaze iz bivstvovanja u institucijama da bi postavili neki viši cilj. To je neko moje mišljenje. Ja, da se vratim danas nazad u vreme 2020. takođe bih se zalagao za bojkot, ali potpuno dozvoljavam i drugačiju analizu i ono je svakako legitimno. Idemo dalje. Žunić Milan je ispadao. Milane, ti si, pa Vlada. Misle tebe, izvolim. Hvala, Devo. Hvala da je na reči, dobro večer svima, dobro večer uče. Pozdravljam sve. Ja bih se vratio na temu tog jedinstva koje se nekako na neki način pogrešno emitovalo u javnosti. A još od posle beogradskih izbora, kada je krenuo raspad u skupštini grada Beograda, to je naravno uticalo i na proteste koji su nakon toga bili na ulici i na neki način mislim da opozicija ovog puta nije postigla ono što je trebalo da postigne. Ovaj prostor je jedan od dobrih prostora gde svaka reč može da iskreno može da se izgovori, da se priča, i nekako ovde ta sloboda medija u odnosu na spolja je mnogo odobrenija. Ono što mene zanima, ajde bit ću kratak, samo Luka ću da pitam iz ovog ugla, kako vama deluje dogovor 4 koji je bio predlog od Skupštine Slobodne Srbije i da li smatrate da bi tako ujedinjena opozicija dobila više procenata u zajedničkom nastupu i da li bi na taj način imali zajedničkog kandidata u drugom krugu kao predsedničko. Hvala vam puno. Mislim da samo ću da dodam komentar na to, mislim da ste vi to u nekom trenutku ishvatili u smislu da niste se pojavili na listi jer ste svesni da je građanstvo mnogo, mnogo bolja ponuda u smislu novih ljudi, novih kadrova, pa ste dali šansu nekim svojim ljudima, što naravno ću pohvaliti i pohvalit ću onaj deo priče gde ste
održali reč što god ste izgovorili. Hvala vam na odgovoru. Hvala Milane i taj predlog Skupštine Slobodne. Mislim, sad malo pričamo o hipotetičkim kategorijama, to je sad stvari za nas, tako da je sad ovo jedna... Postavio si mi vrlo onako teoretsko pitanje, ali ok, naravno sva pitanja su legitimna. Ako se sećaš, mi smo podržali ideje Skupštine Slobodne Srbije. Mi smo bili ti koji smo rekli u redu, prihvatamo, tu je bilo i ne znam, dogovor 4, da se povuku lideri stranaka u drugi plan. Mi smo rekli da je nama to potpuno u redu. Ja sam na kraju, iako to nije bio konkretan dogovor, taj dogovor 4 nije ispunjen, jer drugi politički akteri, druge političke stranke se tim nisu složile, ali ja sam lično održao tu reč. Kad sam rekao Skupštini Slobodne Srbije, prihvatam, dobra ideja, neću se kandidovati, evo ja se kao lider povlačim u drugi plan, bez obzira što na kraju taj dogovor nije postignut, ja sam tu svoju spremnost i pokazao i ispunio. Pustio sam druge da izađu u prvi plan. Da li je... Prosto nikad nećemo znati da li bi to bilo, da li bi to bilo bolje. Ja intimno mislim da bi. Jer ja nisam zadovoljan rezultatima ovih izbora. Ja mislim da bi na onaj način postigli bolji rezultat, da bi došli do boljih i kadrovskih rešenja i boljih kandidata, da bi bila bolja energija, da bi bila bolja priča, da bi se ljudi osetili i više ispoštovani i da bi bili više motivisani da nastupaju u kampanji koja je po mom uverenju mogla biti mnogo bolja, mnogo energičnija. Ali to je sada i za nas. Tako je se dogodilo kako se dogodilo. Mislim da ne treba nikoga izgubiti, mislim da ne treba nikoga odgurnuti. Mislim da svi oni koji žele da nastave da se bore, da svi oni koji imaju i dalje energiju da se bore za promene u ovoj zemlji, da treba da budu dobrodošli u kakvu god formu zajedničkog ili barem koordinisanog nastupa u budućnosti. A znam, ti si bio i deo te Skupštine Slobodne Srbije, ja sam i dalje u jako dobrim odnosima sa svim ljudima iz te organizacije. Njihova misija, nažalost, nije bila uspešna u ovom izbornom procesu, ali ljudi koji su činili i dalje čine Skupštinu Slobodne Srbije su ljudi za koje ja smatram da imaju veliku težinu i da imaju veliku važnost. To su ljudi sa kojima se nadam da ćemo sarađivati na jedan bolji i uspešniji način u budućnosti u odnosu na ono što smo bili prinuđeni da učinimo u ovom izbornom procesu. Hvala Vuče, moramo dalje. Vlada je sledeći, pa Gari. Vlado, da li se čujemo? Čujemo se, dobroveče svima. Dobroveče Vuče. Dobroveče. Ja bih se prvo vratio na jednu od zadnjih rečenica, na poslednje Dejovo pitanje, gde si rekao da Vučić i Đilas tehnički imaju legitimitet zbog broja osvojenih mesta. Moram da kažem da nemaju, neprihvatljivo, niko nije dao glas opoziciji da bi on otišao ovoj trenutnoj vlasti. Ono mene što interesuje, kakav je zvanično onako odnos, ili će neko da izađe i da kaže šta se desilo ovo, gde je gospodin Đilas otišao na razgovor sa čovekom zbog koga su mu deca plakala, a nije bio ni predsjednički, ni kandidat za premijera, ni za gradonačelnika. Je li ovo njegov način da on pravi biznis? Mislim, politika neka bude i biznis, ali neka ima nešto i za nas obične. Dakle, ovo je glavno pitanje. Koja je realna saradnja sa njim u budućnosti, s obzirom da ga, na primjer, narod tera iz mase kada su bile demonstracije ili da ide na začelju kolone?
Tako da, a ko je recimo budućnost sa Boškom i Milicom Zavetnicom i na gradskom i na republičkom nivou? Imam tri sugestije, to jest molbe. Primjer iz Crne Gore, gde cela opozicija, svi izlaze na glasanje do podne i oni znaju na prvom preseku stanja kako stoje, a onda pozicija, odnosno DPS je jurio sa svim svojim mehanizmima i ucenama. Drugo, sređivanje biračkog spiska. Na moju adresu stižu u proklju. Vlado, ja te molim, moram da te prekinem. Samo pitanje, mnogo ljudi čeka. Bez konsultacija, molim te. Dobro, okej. Samo molba, elektronsko glasanje za nas koji živimo u inostranstvu. Znači, pitanje, koja je realna saradnja sa gospodinom Đilasom, Boškom i Milicom posle svega u budućnosti na republičkom i gradskom nivou? Veliki pozdrav za sve. Hvala ti na ovom pitanju i ponovit ću ovo što si na početku rekao. U stvari, osvrnut ću se na ovo što si na početku rekao, a to je ova tehnička većina. SNS će imati 45, 46 ili 47, nemam pojma koliko odbornika. SSP će po svojoj prilici imati 13. Prema tome, ljudi su glasali kao što su glasali, ajde sad ostavimo sa strane ove prigovore koje se trenutno procesuiraju, odbijaju od strane komisije, ide se na upravni sud, ali mislim da ipak nema dileme da kada se saberu odbornički mandati SSP-a i SNS-a, oni imaju više od 55 zajedno. To što ljudi nisu glasali, oni ljudi koji su glasali za nas, definitivno nisu glasali za to da se posle izbora Đilas i Vučić dogovaraju. Isto tako mislim da ogromna većina onih koji su glasali za Vučića, ni oni nisu glasali za to da se Vučić i Đilas dogovaraju. Tako da, to je pitanje za njih. Da li su Vučić i Đilas uradili posle izbora ono što su obećali svojim biračima, svojim glasačima? Ja mislim da nisu, ali to je pitanje za njih. Na kraju krajeva, oni će nositi političke konsekvence toga što se ponašaju drugačije u odnosu na ono što su naveli ljudi koji su za njih glasali, da od njih posle toga očekuju. Ja sam to jasno rekao. Prema tome, u tehničkom smislu, ako Đilas i Vučić odluče da nešto urade u Beogradu, oni taj kapacitet brojčani imaju. Da li je to izdaja birača? Ja intimno mislim da jeste, ali ostavit ću to biračima, ostavit ću to ljudima da procenjuju. Ukoliko dođe do toga da Vučić i Đilas zajedno odluče kako u Beogradu dalje, šta god odluče, bili to izbori ili nešto drugo, ukoliko Vučić i Đilas odluče nešto zajedno, Narodna stranka toga deo biti ne može. Neće. Mi nismo deo te priče. Mi nismo deo takvih razgovora. Mi nismo deo takve logike. Mi nismo deo takve filozofije. Mi to nikada nećemo biti. Sa nama znate na čemu smo. Mi držimo reč. Pod aktuelnim okolnostima, kada još uvijek ne znamo da li postoji šansa da u sazivu, u ovom sazivu Beogradske skupštine vlast bude oborena, odnosno da SNS i SPS nemaju većinu, za nas je moguća saradnja sa svima. Sa svima koji bi bili spremni da svoj glas i svoje odborničke mandate daju za formiranje vlasti koje ne podrazumeva Vesića, Šapića, Anu Brnabić, zapravo koje ne podrazumeva SNS na vlasti u Beogradu. Dakle, bez obzira na sve ideološke razlike,
zavetnici, Boško, DSS, moramo, kogod. Sa svima smo spremni da razgovaramo i već smo počeli da razgovaramo. Ja sam danas imao sastanke sa dve odborničke grupe u budućem sazivu Beogradske skupštine i to ideološki vrlo različite. Neću otkriti Kosovo, zbog toga što mislim da dok ne budu bili poznati zvanični rezultati, da ne treba takve razgovore voditi javno, ali u privatnom modu, u nezvaničnom modu, normalno je razgovarati sa svima, osim sa naravno Vučićem. Ne misle svi isto tako. Ako dođe do ponavljanja izbora u Beogradu, Narodna stranka je otvorena za razgovor sa svima. Bude li Stranka slobode i pravde nastavila da ide pravcem kojim se trenutno čini da ide, nadam se da će da stane. Ali nastavi li ta konvergencija razmišljenja, interesa ili kako god hoćete između SSP-a i Srpske napredne stranke, tvrdim vam da Narodna stranka neće biti deo toga. Ajmo dalje. Dari, dobroveče, da li se čujemo? Da, čujemo se. Izvoli. Dobroveče svima, poštovanje gospodine Vuči. Poštovanje, Gari. Imam jedno pitanje. Da li posle izbora sada, da li ćete znam da i vi čak učestvujete u proveri novog članstva u zadnje vreme, što jako podržavam, ali da li ćete preispitati staro članstvo, jer mislim, to jest od prilike znam da imate čak neke šaptače ove vlasti. I da li ćete ubacivati nova lica? Ne toliko od mene, gospodine. Nisam da snajem da li razumijem. Samo da mi postite oko novih lica. Mislim, nove ljude, da li ćete isticati u prvi plan? Znate šta, ja sam potpuno otvoren za razgovor sa svima. Ja mislim da puno ima ljudi koji se nisu bavili javnim poslom, nisu bili uključeni da tome donesu. Mi konstantno revidiramo naše i članstvo, razgovaramo sa članovima, mi ne ubacimo samo u bazu podataka nekoga i onda zaboravimo i kažemo aha, to je to. Dakle, konstantno naši odbori razgovaraju sa članovima koji imaju u svojoj bazi. Neki ljudi se ispostave da više nisu to spremni da se bore, neki ljudi kažu da neki ljudi se odsele i tako dalje i tako dalje. Tako da mi trudimo se što je više u našoj moći da držimo updateovanu, zanovljenu tu bazu članstva, bazu naših aktivista. Inače sad shvatio sam da sam zaboravio da se osvrnem na nešto što me je pitao prethodni sagovornik, a to je elektronsko glasanje. Pogotovo elektronsko glasanje naših ljudi u dijaspori. Ono što mogu da vam garantujem je da će Narodna stranka u budućnosti se založiti za to da svi koji imaju srpsko državljanstvo, da svi koji žive bilo gde, da li u Čikagu, da li u Banja Luci, da li u Brisbaneu, da li u Beču, da li u Parizu, da svi treba da imaju jednako pravo glasa i da im ne treba skraćivati i ograničavati pravo glasa time što ćete ih terati da se, ne znam, posebno registruju ili da putuju 300 km da bi glasali u nekoj ambasadi. Kada Narodna stranka bude deo državne administracije, jedna od najvažnijih stvari koje će nam biti prioritet je da svakome omogućimo pravo glasa.
elektronski, poštom ili na bilo koji drugi način. Jer jedna od najvažnijih ideoloških premisa Narodne stranke je da je Srbija država svih onih koji je doživljavaju kao maticu, bez obzira gde oni žive. Da li u Vancouveru, da li u Sidneju, da li u Beču. I oni moraju da budu u prilici da, da glasaju, ako, ako to žele. Hvala, Vuče. Dejan Kostić, Zlaja, pa Silvestar. Ajde, ajmo dalje. Dejane, da li si tu? Nema ga Dejan, Zlajo, možeš ti da nastaviš, pa Silvester. E, dobro večer. Dobro večer. Poštovanje, pozdrav za sve, za gospodina Jeremića. Pa, ajde, ja bi jedno pitanje, ne baš direktno sa izborima vezano, malo ga vratim u prošlo. Čovjek je koji je radio u Ujedinjenim nacijama, mogu zamislim kako izgleda vaš telefonski imenik. Zanima me, ovaj, šta su vam ti ljudi koje ste upoznali u Ujedinjenim nacijama rekli kad su videli onaj slučaj da je vaša supruga Nataša optužena da je diler drogom? Eto, kako su ti ljudi reagovali? Mislim da u tom zapadnom svetu jedno takva kampanja nije zabeležena, možda i jeste, mi nismo primetili. To bi bilo jedno pitanje, ako vam nije neprijatno se vraćati. I drugo pitanje, ajde da budem jednostavan onako, baš zašto Dijana Vukomanović u Narodnoj stranci? Eto, to je jedno pitanje koje moraju oni koji ne znaju. To je dugogodišnja članica SPS-a, poslanik njihov, i kojim putem ona zaluta kod vas? Nemojte mi reći da je dobar, kvalitetan radnik, da je završila političke nauke, da vredi, ali ona u SPS-u bila... I to je ono večno pitanje koje mora da razvučemo, ono zašto. Eto, toliko. Hvala na ovim pitanjima, ovo za Natašu i za to da se Nataša bavi dilovanjem droge, da je najveći diler droge na Balkanu. To, za, to su zaista svi primetili. To je vest koja je obišla svet i to je stvarno bilo ovako jedna šokantna stvar i Natašu je zvala inače žena Ban Ki-moona, s kojim se Nataša družila kad sam ja bio predsednik generalne skupštine. Žena Ban Ki-moona, koji je tada bio generalni sekretar, ostala je u jako dobrim odnosima sa Natašom, posle toga je zvala. Nije bila jedina, ali ja to sećam se baš dana, baš smo bili zajedno, bili smo nekom ročku kada je pozvala Natašu i pitala pa šta se ovo dešava, pa u kakvoj vi to zemlji živite, šta je. To ne verujem da ćemo ikada zaboraviti, to god smo živi. Tu vrstu neprijatnosti kroz koju smo prošli. Inače, vi danas ako hoćete da googlujete Natašu Jeremić, to je moja supruga koja je bila jedna od vodećih lica RTS-a i subjektivan sam, ali ja mislim da je bila dobar novinar javnog servisa. Ako je googlujete, većina stvari koje možete da vidite o njoj na Googlu je vezana za optužbe da se ona bavi međunarodnom trgovinom droge. Prema tome, hvala Vučiću za tako nešto i to je sigurno nešto što ja lično, a i Nataša, neće zaboraviti, ali ajde, politika nije, ne treba bude lična politika, treba čovjek da se proba da izdigne iznad tih stvari, da nastavi da se bori. Mi smo odlučili da nastavimo da se borimo. Meni je podrška moje supruge izuzetno važna, jedna od najvažnijih stvari zbog čega ja imam i dalje i volje i želje, bez obzira šta se preda mnom stvorilo kao prepreka, da nastavim da se borim, i to što imam podršku svoje porodice. I zahvalan sam Nataši na tome što je sa lapidarnom lakoćom prešla preko takve vrste uvrede i napada. A što se tiče Dijane Vukomanović, ja lično mislim da je ona jedna izuzetno pristojna žena, da je u jednom momentu odlučila da napravi korak koji
ne čine mnogi, a to je da odstupi od vlasti. Dakle, mnogi pričaju preletanje, ne znam, s jedne na drugu stranu. Malo je oni koji iz vlasti odlaze ka opoziciji, šta su bili njeni motivi i tako dalje. Ne bi sada da mnogo duboko ulazim u to, a pre svega zbog toga što je Dijana odlučila da se pasivizira u Narodnoj stranci. Ona više nije član predsjedništva Narodne stranke, ona više nije funkcioner Narodne stranke. Ona je i dalje član. Ja sam joj zahvalan na tome što je i dalje član Narodne stranke, ali ona svakako više nije član našeg užeg tima, našeg rukovodstva i možda tako bolje za sve. Idemo dalje. Silvestri, izvini, Dejan se vratio, da pustimo njega pre tebe. Dejan Kostić. Hvala puno, Deki, izvini, pukla mi je veza i zato je. Vuče, moje poštovanje sa Zvezdara, zovem Deki Kostić. Zdravo, Deki. Kako si, majstore? Živ si, živ si. Čuješ? Evo ovako, jedno pitanje za tebe. Debre nestone Vuk, zašto da vodi Đilas priču? Zašto nisi otišao tamo i, mislim, evo, prosto ću ti reći, jer ti si bio najjači kadar. Mi sa Zvezdarom verovali smo u tebe na vreme jako, znaš i sam snažno. Zašto ti nisi taj koji vodi priču, jer ništa nisi bio slabiji u tom pokretu? Znači, i čestitam na odluku isto za Rusiju, znači vezano, ti si vrlo hrabro to doneo, jedini, koliko znam za sada direktno, i to je narodno stvarno, i zašto nisi pokušao da sprečiš, ako već misliš da je nešto sumljivo, to je meni vrlo, vrlo, mislim, indikativno, i da li su tebe sprečili uopšte da ti sprečiš taj odlazak, jer tu je ključ svega, zato što naš razjedinjenje pre ulaska u Skupštinu je vrlo jedna indikativna stvar i znači deluje vrlo ružno, znaš, među ljudima i svim onima koji veruju u neku ideju boljeg Beograda. Ja bi se vezao za Beograd, pa i same Srbije kroz Beograd. Hvala ti puno i reći ću samo sve u svoje vreme. Ovaj put okolnosti su bile takve da i medijske i političke i mnogi druge okolnosti su vodile ka tome da ukoliko bih da sam se opredelio da napravim problem i da kažem ljudi ne može to ovako, mora ovako, ja verujem da bi rezultat bio taj da bi ja lično i Narodna stranka bili optuženi za rušenje jedinstva, ja bih bio optužen za to da mi je moja karijera ispred svega ostalog, da je moje ego iznad svega ostalog i prosto nisam želeo da dovedem ni sebe, a ni Narodnu stranku u situaciju da se na Narodnu stranku upire prstom za bilo kakvu vrstu neuspeha na ovim izborima. Rekao sam, ok, momci, mislite da znate bolje, imate neke istraživanja koje pokazuju ovo ili ono, znate kako ćete, ko ćete na ovaj način, u redu, podržat ćemo, učinit ćemo apsolutno sve, da se svi vaši planovi, da se svi vaše ideje ispune. Uradili smo zaista maksimalno, 100% smo uradili, nema ko se nije do kraja žrtvovao u ovoj kampanji. Nismo sebe gurali u prvi plan, nismo insistirali na tome da mi imamo ovo, da mi imamo ono. Hteli su da biraju kandidate, hteli su da vode kampanju, hteli su da formiraju poruke. U redu. Ovaj put smo pokazali da smo spremni da budemo timski igrač i da pitanje ega nije nešto što rukovodi odlučivanjem u okviru Narodne stranke. Ja mislim da je to poslednji put da se tako nešto desi. A što se tiče, kažem, ovog razgovora, rekao sam već više puta, kada smo čuli preko medija da je ponuda za taj razgovor upućena, bilo mi je više nego jasno da će taj razgovor biti od strane Vučića prihvaćen. Upozorili smo da to nije dobra ideja,
Ja sam čak i na Twitteru napisao, pošto razgovaram s Twitterašima, onda mogu da se pozivam, ali što sam napisao na Twitteru, ja ne twitujem toliko često, uglavnom moje objave na Twitteru su objave vezane za ono što kažu moji saborci iz Narodne stranke ili za zvanične stavove Narodne stranke. Ja retko pišem na Twitteru, ali sam eksplicitno taj put napisao. Apelujem na to da se odustane od odlaska kod Vučića, jer to može imati dalekosežne negativne posledice i po opoziciju i po našu zajedničku ideju. Nažalost, ti apeli nisu bili uslišeni. Neka nam je Bog pomoći. Neka nam, pa ja bih voleo da se ispostavi da nisam. Ali se bojim da će taj korak imati dalekosežne negativne posledice po našu borbu. Ali Bože moj, šta je tu je? Idemo dalje, znamo zašto smo u ovoj borbi. U ovoj borbi smo za to da bi promenili ovu zemlju na bolje, da bi prestala da bude privatizowana država, da prestanemo da imamo monopol politički. Ali ne tako što ćemo ga zameniti duopolom, nego normalnim političkim odlučivanjem u okviru demokratskih institucija. Ali šta je tu? Ja se plašim da ulazimo u jedan mračni period, totalni medijski mrak. Slušaj, znaš šta, mi već jesmo u mračnom periodu. Dakle, ne ulazimo, ako smo, mi po mom mišljenju već jesmo u mračnom periodu i treba da gledamo kako ćemo iz njega da probamo da se iščupamo. Nećemo se iščupati jednostranim koracima, niti bilo kakvom vrstom sebičluka. Moramo biti iznad toga. Koliko god nam nekad bilo teško, koliko god nam se nekada, koliko god nekada imali probavne probleme vezano za odluke ili izjave nekih ljudi, moramo da pokušamo da budemo iznad toga. Narodna stranka će se uvek postavljati tako da su joj interesi kolektiv građana, interesi naroda ispred i partijskih i ličnih interesa. To će biti tako dok sam ja na njenom čelu, a verujem i nakon toga. I to je još jedna važna stvar oko koje sam izuzetno ponosan kada govorim o Narodnoj stranci. Siguran sam da će Narodna stranka imati još mnogo lidera nakon mene. A nisam siguran da to možemo da kažemo baš za svaku političku organizaciju koja je trenutno aktualna Srbija. Ja samo nadam da ste izvukli dobru pouku iz ovih grešaka koje ste načinili. Ja se nadam da jesam. Ja nisam neko koji se snebiva da prizna svoje greške. Napravio sam greške u prošlosti. Napravio sam grešku i kada sam se kandidovao za predsjednika Srbije 2017. godine. To sam priznao. To nije trebalo da uradim. A trebalo je tada da postoji samo jedan predsjednički kandidat koji bi postigao daleko bolji rezultat nego što smo postigli Saša Janković i ja. Saša Janković ima oko 16%, ja sam imao oko 6%. Da je bio samo jedan kandidat, verovatno bi to išlo na preko 25%, možda bi bilo i drugog kruga. I ja sam tu grešku priznao. I na ovim izborima napravljene su neke greške, siguran sam da ih nećemo ponoviti u budućnosti. Hvala Vuče, idemo dalje. Vuče, samo jedno pitanje još, ako dozvoliš. Može. Zanima me eventualna saradnja sa nekim novim pokretima, partijama, ukoliko se pojave u neko skorije vreme, a da su građanske orijentacije pre svega. Ne znam da li si razmišljao o tome i da li ste pričali o tome u stranci. A znaš šta, ajde vidimo šta će se desiti. Nije lako praviti političku organizaciju, to mogu da ti sada kažem iz ličnog iskustva. Mi 4 godine gradimo organizaciju i danas pokrivamo, rekao bih, 70% otprilike i teritorija i građana, u smislu glasača. Krvav je to rad bio prethodne 4 godine. Ko misli da može da se preko noći stvori neka politička organizacija koja će da
se uspostavi u svakom lokalitetu od Subotice do Vranja, mislim da je prosto previše optimističan. Mislim da je to teško čak i u normalnim okolnostima, pogotovo okolnostima ovakvim kakve danas imamo u Srbiji, ali Bože moj, vidjet ćemo šta nosi dan, šta nosi noć. Moje lično mišljenje je da su pokreti i građanske inicijative izuzetno značajne i važne, da one mogu napraviti jako pozitivan doprinos političkom životu, ali da suštinski zemlju su u stanju da vode i menjaju na bolje ili na gore, ali da vode i da menjaju isključivo političke stranke. Dogod želimo da imamo parlamentarnu demokratiju kao sistem upravljanja, a ja u parlamentarnu demokratiju verujem, dozvolit ćete mi to uverenje, bilo ono ispravno ili pogrešno, ali ukoliko želimo da imamo parlamentarnu demokratiju, stranke su te koje mogu da donesu promenu. I koliko god stranke danas bile prokužene, koliko god taj koncept stranke bio zagađen činjenicom da stranka znači, ne znam, neka vrsta privilegija i ulaznice, nezaslužene ulaznice za, ne znam, posao ili budućnost na ovaj ili onaj način, samo su stranke u stranju da menjaju društvo i da menjaju sistem. Mogu da je promene na gore, mogu da je upropaste i unište. I primjer SNS je jako dobar primjer za tako nešto. Ali da bi popravio to što je neko drugi uništio, da bi pokupio komadiće razbijenog stakla i od ove zemlje napravio normalno mesto za život, morate biti ustrojena politička organizacija i to samo može stranka. Zato... Da li se slažeš sa mnom da je potrebno da se na političkoj sceni Srbije pojave nove stranke i novi pokreti kako bi osvežili ovu političku situaciju koju imamo i kako bi eventualno probudili neke abstinente i neke ljude, mlade ljude pre svega, koji bi se bavili? Pa, tu moram ti kažem da nisam siguran. Nisam siguran da mogu da se složim sa tobom, jer stvaranje tih političkih organizacija uzima vreme. Evo, nama 4 godine treba, mi nismo stigli do nivoa da smo nacionalna stranka. Mi smo danas vjerojatno najveća i najrazgranatija, najorganizovanija politička stranka opozicije i još uvijek nismo u stanju da kažemo da smo nacionalna i da smo u tom smislu spremni da u potpunosti preuzmemo odgovornost za rukovođenje državom od Subotice do Vranja. Kogod bude kreirao novi pokret ili novu stranku, pred njim su godine pre nego što bude u stanju da napravi doprinos. Ja mislim da mi kao zemlje ne možemo da još čekamo godinama. A što se tiče abstinenata, što se tiče toga da nam trebaju novi pokreti, nove stranke, nove političke organizacije da bi izveli jedine glasanje, ovi izbori su pokazali da to nije tako. Mnogo je bila velika izlaznost na ovim izborima. Zašto misliš tako? Zato što je kad se izuzme ono što je već u inostranstvu, što je na biračkom spisku, a zapravo nije u zemlji da bi moglo da glasa na normalan način. Mi smo imali izlaznost preko 80%. Znači, nominalna izlaznost je oko 60 bila. A u realnim ciframa, imajući u vidu koliko ljudi zaista živi u Srbiji, bila je veća 80%. Mnogo je bila velika izlaznost. Nema još mnogo ljudi koje bi mogli da izvedemo. Ljudi su... Reci mi, da li si mišljenja da su svi ti abstinenti koji su se probudili, pričamo od njih 10%, svi zapravo izašli da glasaju za opoziciju ili postoji neki procenat, izvinjavam se na kerovima,
neki procenat koji je glasao zbog 100 evra koje je obećao Vučić što je omladi i da je to neki okidač bio. Koji nisu svi izašli za opoziciju. Ma uopšte nisu svi izašli za opoziciju. Pa pazi, moj drugar iz detinjstva koji je glasao oko 8.45, dakle 45 minuta nakon formalnog zatvaranja mesta, on je čovjek čekao u redu i glasao na svom biračkom mestu. Zvao me nakon što je glasao, dakle on je glasao oko 8.45 i kaže, evo, tek sam sad stigao da glasam. Bio je dugačak red, ali sam sačekao, nisam teo da odem kući. Sačekao sam da glasam. Ja kažem, pa to je super, kao odlično, znači, sigurno smo razbili na tvojom biračkom mestu, da bi ljudi čekali u redu da glasaju za vlast, valjda. On kaže, brate, nisam siguran. Gledao sam oko sebe face, slušao sam šta pričaju među sobom, nisu svi glasali za vlast, nisu svi glasali za opoziciju, dobro da je od njih glasao i za vlast. Prema tome je ta mantra da samo da podignemo na ovo ili onaj način, na ovom ili onom magijom izlaznost, za još 5%, za još 7%, za još 10%, to samo po sebi, bojim se da nije dovoljno. Mislim da ćemo morati da se tome ozbiljnije posvetimo u budućnosti. Već u Srbiji glasaju skoro svi. Moramo da vidimo kako da se obratimo ljudima koji trenutno glasaju za one političke opcije koje se možda nama i ne dopadaju najviše, kako da do njih dopremo i kako da njih ubedimo u ovim medijskim okolnostima da su stvari drugačije i usput budi rečeno, to je razlog zbog čega sam ja danas ovde sa vama na Space-u. Ajmo možda još po jedno pitanje, jedno, dva pitanja. Malo sam umoren, danas mi je bio inače jako težak dan i to ne iz političkih razloga. I mi koji se bavimo javnim poslom imamo neki svoj privatni život i neke privatne probleme. Vuče, ja ću da te zamolim još 24 minuta da odvojiš, 1, 2, 3, 4, 5 pitanja i završamo. 24 minuta, ako, mislim, ja mogu ti kažem što se potrudim, ali ja sam na ivici se prevalim, da se pretorim. Pa aj sad, ajmo onda, brzinska pitanja i brzinski odgovori. Silvestre, sledeći. Dobro je. Hvala. Hvala na pitanju, ali mislim da niste dobro obavešteni. Poznajem Nešu Ilića, poznajem i Bojana i ja mislim da oni ne sarađuju sa SNS-om. Ako greš, dozvoljavam da se možda u krivu, ali ja mislim da nisam. Dobro ih poznajem, verujem im. Požarevac je inače mesto, verovali ili ne, koje je drugo najveće mesto u Srbiji po broju skupljenih potpisa za našeg predsjedničkog kandidata i za našu listu posle Beograda. Požarevac je drugi. A znamo svi da Požarevac nije drugi po veličini grad u Srbiji. I to je dobrim delom zahvaljujući upravo njima dvojici koje ste pomenuli i koje mislim da nemate dobre informacije u vezi sa tim, da sarađuju sa SNS-om. Ne sarađuju, niti će sarađivati takvima, neće biti, takvima nije bilo, niti će biti mesta u Narodnoj stranci, jer nemojte zaboraviti, mi smo stranka koja je revanšizam, jedan od stvari za koje smo se zavetovali. Idemo dalje. Milan, Igor, Nada, Lara. Ajde, mogu ja, pozdrav.